U jednu manju posudu mrvimo 40 g svežeg kvasca ili 8 do 10 g suvog. Dodajemo jednu kašiku šećera i 200 ml tople vode. Sve ovo promešamo i ostavljamo 10 minuta da se kvasac aktivira. U posudu za mešanje sipamo brašno, otprilike nekih 500 do 600 g, i dodajemo 1,5 kašiku soli i sve to promešamo. Dodajemo 400 ml tople vode i 70 ml ulja. Lagano promešamo, pa dodajemo aktivirani kvasac. Nastavljamo da mešamo sve zajedno. Postepeno dodajemo još brašno i nastavljamo da mešamo. Pošto je testo postalo nešto tvrđe, dodamo još malo brašna i umesimo testo. Za mešanje smo utrošili 1 kg brašna. I kada nemamo na dnu više brašna, prelivamo sa 30 ml ulja, okrenemo testo, još malo ga premesimo i ostavljamo sat vremena na toplom mestu da odstoji kako bi naraslo. Pošto nam je testo odstajalo, na stolu ćemo ga primesiti uz pomoć malo brašna. Od testa zatim otkidamo ili odsecamo jedan ovako kraj, oblikujemo lopticu i stavimo ispred sebe. Zatim ovaj veliki deo delimo na 10 delova. Zatim ćemo svaki ovaj deo oblikovati u lopticu. Uzimamo prvu lopticu, malo je rukom razvučemo, a zatim ju klagijom. Kada razvučemo prvu, sklonimo je sa strane i postupak ponovimo sa još 4 loptice. Znači razvlačimo 5 ovih loptica. Pošto smo razvukli svih 5, slagat ćemo ih jedan na drugi, a između ćemo mazati otopljenim margarinom. I 5 stavimo od gore, ali nju nećemo mazati. Pored sebe pospemo brašnom sto i ovu našu torticu prebacimo. Sada ćemo to isto uraditi i sa preostalih 5 loptica. Sad, pošto smo naslagali obe gomile, ostalo je još da ih isečemo. Sečemo na 8 delova. Uzimamo jedan po jedan trougao i slažemo ga u pleh. Naslanjamo ovako na drugi trougao. Kada završimo slaganje, još sve malo popravimo, da bi to ipak što lepše izgledalo. Sad uzmemo onaj komadić testa što smo ostavili na početku, napravimo od njega jednu lopticu i stavimo ga u sredinu. Ostavimo sve da raste 30 minuta. Nakon 30 minuta premazujemo pogaču. Ovdje smo umutili 2 kašike posnog majoneza i 2 kašike otopljenog margarina. Za sam kraj pogaču možete posuti nekim semenkama, susam lan, morska so, kim, šta god da volite. Čim završimo posipanje semenkama, uključimo rernu da se zagreje na 200 stepeni i nosimo pogaču da se peče. Pogača nam se spekla, pekli smo je između 40 i 45 minuta i sada je za kraj prelivamo sa rastopljenim margarinom.